kokar. Lan konferim bunlar böyle bir şey. Bir an için de üstü oluyor bu tebrani yatsıra gayet. Her türlü tebrani niye normal oldu? Šta ona njima radi. Zato ljudi i kažu da ih je zamađila. Zato što ne mogu da razumiju. Meni to Ruška Jakić rekla, znaš? Šta? Meni to Ruška Jakić rekla da ona ima to nešto čudno što u muškarcima bude takva stvar. Kaže, veruj mi da Lila ima nešto što razluđuje muškarce. Budi u njima se visu. Nju se svi zaljube. Kaže, veruj mi, ja sam iskusna žena. Kaže, svi se zaljube u Dalilu, ona ima to nešto. Niti je ona najlepša, niti je najbolja riba, ali svi se zaljube u nju. Hm. Nju žena pravo. Ne, Ruška, nju volim. Kaže, meni Ruška, veruj mi, Đedoviću, to ti je što ti. Pazi šta ja tebi, kažem, žena u pravu bi. A onda kad se zaljube, onda im nije dobra, pa joj jebaše majku, druže. Dejan nije dobra. Šeju jebo majku, ali ovi svi ima stav jesu. Jebala ona njemu. Vidiš ti da to izgleda kad joj ne jebeš majku, ona jebe tebi, ne znam šta je. U stvari, u svakom slučaju ti ona jebe majku. Mislim, ne bukvalno, nego, razumeš, zaljubiš se pa poludiš. A ja vidim kakve ona, ja vidim kakve ona u meni reakcije izaziva. Zamislite ko njima koji su zaljubili. Zaljubili. Ja bi druže u trenutku bio šiju prečupo, a u trenutku ja odražam i od svih. Ne znam kako to uradi, šta radi. Joj, šou sada majke mi, brate. Ja, samo ja mogu da kontrolišem svoje ponašanje, razumeš, za razliku od njih koji su zaljubljeni u nju. Razumeš, ja imam iste poribe. U trenutku bi je, ne znam šta bi joj uradio. A u trenutku, vidi, ja bi je zagrlio i stavio. Jebo bi majku svima koja kaže nešto. Ne, neverovatna osoba, znači ona nije normalna osoba. Jaj. Šta ona uradi? Imaš slinu na nosu. Na vrhu nosa? Da.